Naravno, ovdje se desilo razilaženje među džumhurom, između džumhura, s jedne strane, Hanefija, Šafija, Hanbelija i imama Malika po jednom rivajetu, s jedne strane. I s druge strane, imam Ibn Hazm i neki medinski fakih. Šta se dešava ako jedan od nasljednika oprosti ili dvojica, a trojica ili četvrica neće? Dio njih oprosti, dio neće, bez obzira na omjer. Šta se dešava? Kaže Ibn Hazm, ne može dok se svi ne ujedine. Moraju se svi, znači, složiti da bude šta? Oprošteno. Dok džumhur učenjaka kaže, većina kažu, dovoljno je da oprosti jedan. Jedan oprostio. Pazite naše uleme. Jedan oprostio. Deseti. Neće da oprosti, jedan oprostio. Je li se desio dio oprosta? Je li nije? Oni su imaju isto pravo. Jeste. Imaju učenjaka, do duše, imam Malik po jednom rivajetu, gleda se ko je oprostio. Po deređi kakvo je si, tako da ne. Međutim, najpoznatija su ova dva mišljenja. Jedan oprostio, devet neće. On je djelomičan je oprost šta dobio. Pa ga treba ubiti na devet desetina, a ostaviti jednu desetinu, je li tako? Nema. Odmazda nema dijeljenja. Ja ima, ja nema. Kažu učenjaci, nema. Jer se ljudska krv čuva i poznato pravilo kod fakiha je idrau al hudude bi šubuhat. Spriječavajte, zaustavite izvršenje kazni zbog šubhi. A ovo je prosto, je li to šubha? Je li šubha ili nije šubha? Molim. Kako? Šubha velika. Jedan od nasljednika kaže, ja mu praštam. I neće da se složi. Ne zanimaju ga ni braćani, ni niko. Neće, on oprašta. Tako da je ispravno mišljenje ovdje džumhura učenjaka. Jedan dok je oprostio, on je dobio oprost. Jer u hadisu se kaže, femen ufije lehu minahi, a kome je bude oprošteno njegovog brata? Imalo oprost. Završi. Ima oprost. Dio nije spomenut u ajetu kome je svi oprosti. Ne, oprošteno mu. On je zaslužio time što mu je jedan oprostio, ima dio čega? Oprosta i on je slobodan. Pa imaju pravo, znači, da uzmu u tom slučaju, jel tako, krvarinu. I ovdje se, pazite, ovaj izraz sami, ja Allah, din Islama. Došlo do smrtnog slučaja, do ubistva, ne smrtni slučaj, ubistvo, pa se kaže kome bude oprošteno njegovog brata. Kakav brat, pa ne mogu ga vidjeti očima, vola. Ali kao da se kaže, on je tebi brat, a što mu ne bi oprostio? Poticaj na šta, na? Pa ako to učiniš, bit će da si šta uradio? Ostvario dobročinstvo koje je spomenuto u prethodnom ajetu. Lejser birre, tu alu uđuvajku. Bićeš vezan za to dobročinstvo koje je spomenuto prije toga. Pa je to sve povezano kao karike ta značenja koja su došla, šta? U Allahovoj jezi. Pa je to vid poticaja. Međutim, ko ne želi da oprosti, ima pravo na to. Ima pravo na to.